ieradam, bija tas nepatīk. Un ja tā nešto speciālo, da je got. Jā. Marinoč, ljudi, vi ste got. Jo, ako ćemo? Šta bi da badite? Ja sad ti mušu na hrvama. Sad jedi, jedi. Ostavi kesu. Mila. Dobro, šta ovde? Bjelanca i šećer. Ko hoće? Ne ovo da pita o bjelanca. Evo, dit maš, je kod. Podem dalje.